Mi moramo da saniramo ovaj taložnik, prvo smo radili peskarenje, a ovo što se sad radi to je rušenje ove dve aeratorske kule. Ovo je objekat koji je napravljen pre nekih 40 godina i ove aeratorske kule nikada, mislim da su možda godinu dana bili samo u funkciji. Problem je nastao zbog težine ovih kula koje je verovatno preko 20 tona, tako da je došlo i do pucanja taložnika na mnogim mestima i voda direktno ide na filtere, što je vrlo loše jer mnogo se prljaju filteri i opterećuju se. Zato smo krenuli u rušenju ove dve aeratorske kule i posle toga u saniranje taložnika da bi voda dolazila prvo u taložnik pa tek onda išla na filtere. Koliko će to biti značajno kada se one budu srušile za sam taložnik i koliko će nakon toga trajati njegovo saniranje? Pa, znate šta, videli ste i sad kakve su to pukotine. Znači, sanacijom tog taložnika, osim što ćemo da odradimo dobar posao i da voda prvo dolazi na taložnike, pa tek onda na filtere, ima još jedna druga stvar. Voda će se tu taložiti i sve te nečistoće padaće na dnu taložnika, neće ići na filtere. A samim tim imat ćemo mnogo manje pranja filtera, jer dosta vode nam odlazi na pranje filtera, možda 5 do 6 litara u sekundi ide na pranje filtera koje ta voda posle dalje ide u kanalizaciju. U tokom prethodnih naših razgovora i govorili smo o tome da je u toku bio tender za kopanje novih bunara na izvorištima u Palanci. Da li je taj tender završen i dokle se stiglo sa tim? Tender je završen, juče je bilo otvaranje tendera, imali smo jednog ponuđača, to je Geoinženjering firma iz Beograda, tako da u narednim danima potpisat ćemo ugovor. Radit ćemo 5 istražnih bušatina i bušit će se 3 nova bunara. Novi bunari će se kopati na potezu Buline vode i Rudine, a mi sad trenutno imamo 102-103 litara u sekundi, s tim što ćemo sad ta 3 nova bunara, očekujemo da ćemo imati oko 130 litara u sekundi, što u potpunosti zadovoljava potrebe Smederevske Palanke i u letnjem periodu. Tako da ćemo praktično biti nezavisni i od dešavanja, od bilo kakvog dešavanja u fabrici vode u Trnovču. S tim što sa ta količina vode nam daje da dalje krenemo u širenje mreže prema određenim, prema seoskim naseljima i delovima grada, posebno na koloniji prema Grcu koji nemaju vode.